Ja sam Laura Žeželić, Grenva 2. razred. Pročitat ću vam tekst Jesen, kega sam sama napisala. Jesen. Pozdravili smo se za letom, zaprli smo sezonu kupanja. Bilo je lepo, puno kompanije, puno sunca, puno mora. Ma svega. Prošla je jesen. Škola je počela, moram se prehititi u drugi mod. Svaki dan zadatje, svaki dan vadit. Kad pride mama i tata za dela, brzinska kontrola knjig i gremo dalje. Svaki dan nekamo drugamo. Kraj tjedna nosi neć drugo za storit. Pobrali smo češpe pa sam noni pomogao skuhat marmeladu. Pobrali smo drenjule pa sam mami pomogao storit sok. Ma kako puci mislim koliko ja tega stignem i koliko ja tega znam, a koliko ću tek znat kad finim drugi razred.